Yo, Panta, y demo Panta. Destinu da prodašnju još jednu epizodu GTA 5, ja sam Vuka Full i izgledam retardirano u ovom Panta automobilu. Ja sam Panda. Ti si Panda u roze, vidi ga. Ja sam Pinkić. Joj, promašio sam te. Hteo sam da te udarim. Jao. Udarila me vetrenjača. Kako to onda? Jao, jao! Šta je bilo? Eksplodiralo sve u đavo. Pa kako pre domašim ovo? Joj! Mora da taj miraš. Šta bi Bogdane... O, moj Bože! Bogdane... Lele! Dobre. Hoće ti kažem nešto. Aj. Tri kruga. Jao, majko, nisam loše prošao za sad. Nisam prošao loše za... Jao, ne, jao. I, ali na šta se desilo? Udaraju sam u bure i... Nisi I nisam eksplodirao, brat. Opet. Opet. Ovo je Panda je otporan, brat. Ovo je moj Panda prljav, brate, ko da si ga ti vozio. Ko da su moje noge prljave bile unutra. Jest. Bogdan ide ko Hobbit, boss. Kakve patike, kakav Air Max. Ne. Bogdan, boss. Jao, pa šta je ovo, kakve su ove nameštaljke? Ti oni... kurići pucaju, kao brat, ja ne znam, samo ih takneš. Kao 99-a. O daj, brate, odakle više ove vetrenjače? Vetrenjače. Vetrenjače, samo me skidaju, bre. Evo, ja nisam stavio tri kruga, automatski je bilo postavljeno, rekao ajde, opa. Ovo će da igramo mi polasata nego. Pa može, super. Opa, brate, prevrne mi panticu. Drž se, Panto, jebem ti neđelju. E, si ti očekivao ovo, Bogane? Ja sam mislio da će... Da... Ja ne! I si vidio, ja u ritmu. Lasiralo me, brate. Ali kako odletiš, brate? K'o da imaš krila? Ja, moj bože. Oh my god. Ne! Ne, bre, vidi ponovo. Ja ovako, brate, vozim i po dupe tu me udari ova vetrenjača, pedofilska. A, volim mlade momke. Bože, Bogdane. E to za sebe govoriš ili za vetrenjaču? Za vetrenjaču, bre. Ne! Zajebam. Pipni! Bravo. A daj! Kako puta spade dole, k'o da sam bre budala nekako, ja ne ume da održi volan sa dve ruke. O moj Bože, ovaj Panta nema servo volan. Opa, opa, bajo, ide ovaj Panto Pantić. Jao! Ovo... Ej, ja napredujem dobro, ja ću budem prvi ovde. Ovo je nekaki parkour, tako nešto se valjda zove mapa. Sa Pantama. Ovo je ko kart, tako ga zovu, kart. Pa stvarno, brate, koliko sam puta poginuo ovde. O moj Bože, jao. Jao, prevrneće se Panta. Ej, živ sam. Neka, oj, Pantu s dupeta udarili. Ovo nije humano što rade pantici. Jao, ne, pantice! Dobro je, idemo. Ide pantica, sve je u redu. Ja sam Panta. Prvi. Da. Jedi gol, ne? Ne, još dugo. Vidio sam te kako si pao. Jesi video? Ne, rok mame vetrenjača. Brat, izašao sam iz kola. Čekaj, sad ću ući. No. Pa znaš li ti da ćemo lakše ovuda peške da prođemo? Pa da, i brže. Ne! Upan mi točak! Kako sam ti ispucao točak? Opa! Dobre. Jao, idem u Rickverts, bajo. Jao, razbio sam šoferku. Alo, pantice! Drž se, bajo, agresori nas pucaju! Ne! Panto! Dole! Nisi mi dao ni checkpoint da pokupim, jedi mi govna! Evo i mene. I ti si pao, dobre. Upao sam u neku elektranu vamo, bre, gde struja. Neka, agresor, majko. Evo, bušta ti guma. Nema veze, Panta ide bolje sa buštim gumama. Jao, jebem ti neđelju. Jao! Nemoj agresoru! Da. Jao, jebem ti sve, Bogdane, nemoj, već ne možu da ide. Spalio sam. Jaaaaj! Ode Luka dole u propust! Ode Mast u propast, jebem ti sve! Dobro je, pokupio sam checkpoint. Ne, nasra me, majko!
Jesi odleteo u vazduh? Brate, tebi nije jasno šta se ovdje dešava. Šta se desilo? Jesi odleteo ko prepo? Brate, odbacilo me gore kod Svetog Ilije. Ao, jesi rukao s njim? Nisam, udario me kočijom baja. Kaže, šta ćeš ovdje kretenu jedan? Ja ovdje si pobedio! Pa, eto, morao sam. Njet, mamke balit na huj! To je moj ruski i suka bljet. Suka bljet, ja znam za tu reč. I daj mi špičku da zakurim. Šta bre? Tu znači, valjda, daj mi... ovaj bre, kresivo da zapalim. Ha, lol! 6, 5, 4, 3, 2, 1, NEEE! PECE! Serbijane, si spreman? Kvadovi su tu, šta je bre ovo? Trka tvog života, eto šta je. Ukulele, neće valjda da skačemo dole. Ponovo 3 kruga da znaš odmah, da se ne uplašiš kad vidiš koliko treba se vozi. Odmah 3. Igrica sama metnula. Ajde, skoči bre! Skačem, JA ODE BANDIRA! SHIT! Znači nisi uspio da mašiš. Udario sam banderu. Joj, ja sam upao u moravu. Neka. O moj bože, gdje se ja... Nećeš bre! Eee, nemoj taj gas! Vrni se gore! Ja se kupam. Ćao se, bo... Jao ne. Jao ne! Odio se gore! Jao ne! Šta se ne dešava? Otkud ti... Šta se dešava? Ja više u potoku nego na stazi. Otkud ti u potoku? To sam sad te pitam. Brate, samo skrenem dole, ne znam zašto. Bušam točke. Jao, brate, onda mora se lansiraj me, neko zeza. Ja sam sad malo uspostavio kontrole. Iiii, pokupio sam checkpoint, yes! I utopio sam se. Utopio sam se kod Sveti Petar. Jel... Dobro, ti imam uvodu. Jao, udario sam nešto. Kaka je ovo trka, sunce ti poljubim. Daj, kako Wall Ride, šta je bre ovo? Sovi Wall Ride! Kogi oni zajmavaju bre? Čekaj bre, ma može možda. O moj bože. I pao sam smutno. Evo ga, ufatio sam ga bre. Bravo Serbo, drži se Serbo, verujem u tebe Serbo. Sa sva 4 točka. Jedi govna Serbo. Vidi ovo, ovo ide u Wall Ride, jebem ti život. A ne, ma bože bre! Šta sve neće da izmisle za Wall Ride, jebote, samo još brate Panto Wall Ride i eto ti. Ima Wall Ride za Panto, ima Wall Ride za Panto. Pa kakav je to, a da, radili smo. Radili smo, brate. Malo je mali i debeo Wall Ride, ali barem je Wall Ride. A to je Panta naš mali, duša naš. Dušica. JOJ! Njega kad su napravili, kaže, ovdje ćemo da mučimo velike ljude. Visoke, mislim. Udarili sam u banderu. Oj, za malo ja da udarim u tebe. Ej! Agresori! Ajde bre, penji se na to čudo. Majku vam jebem! Ja sam tebe, ti mene nisi. Ja tebe jesam, ti mene nisi. Bušar mi točak! Joj, udarili sam u palmu. I gledam ko Lego auto sada bez ovog jednog točka. Jebem ti neđelju! Utopi se ponovo. Brate, ali stvarno se upada baš često. Brate, upada se... Pa ne znam da objasnim, ne znam kompilaciju. Evo, upao sam opet. I iskok. Još Wall Ride-ova. More. More, čuješ li ti, velje? Op, jao! Ko bi rekao da ovo može s ovim, brate, da se preskoči? Gdje si, Serbo? Ali kako ode dobro? Evo, vrati po kralju. Kako si? Jao, živate! Kako ide onako? I samo točak promoči. Samo ode levo. I znao si tačno šta će se desi. Nisi ni pokušao da se odmakneš. Supo rekao. Jesu. Jao! Omaši skok. Jao ne, živote, nemoj, molim te. Stižem te. Njet, mamike, baaaaaa, letim. Serbo. Opa, Đurđe. Brate, ja poletim i upadnem u reku, jebem ti život. Jebe. Eme me. E, tete. Op. Evo ga, Wall Ride, bajo. Oj, jalo, jesi normalan. Vidi ga, prestiže me. Ne!
Da mogu ja te pucam, jebem ti sve. Pa ja sam pokušao da pucam, brati, nije htjelo. E, eto ti, to je karma, bič. Opa. Idemo sad, nitro. Sunce ti klajsan, ovo ide ko raketa. Ne. O, jebem ti život i udari se. Sruši banderu, sve u đavo ode. Sve si udari što može si udari. Jest. Opa, Đorđo, evo ga malo ubrzanje. Brate, ja idem ko Usain Bolt, jebem ti bandere. Oh, opet mi mokre noge. Udario sam se u palmu. Ma šta, ja sam upao u reku jedno 20 puta, man. Okupao si se za cao život. Ako sam smrdeo, više ne smrdim. E, jest. Op! A osjećao sam se malo. Jes, malo više. Ono, poput, ne znam, neko čovjek koji se nije kupao 7 godina. Pa poput Serbian Games Bijela. E, tako nešto. E, tog, baj. Ajde, Volar ide, opa, Đorđo. Bogdane, ti počuj da pevaš od tuge koliko ide ovo brzo. Sunce ti poljubim, evo me, finish, start. Al tek drugi krug. Treći finish, me. Start. Treći. Ja sam isto na trećem. Opa! Znači tu smo sad. Majka. Tu smo negde. Nismo negde, ja sam upao reku, opa. Opet u reku. A ja volim ribice da gledam, da ih čačkam. I čačkam. Ti bolje si dobio čamac za ovu mapu nego kvad. Pa iskreno, brat. Op, o, sina, ti poljubim, jao, živote. Šta je ovo bre? A digla se voda, Jarko, šta je sad ovo? Šta sam sad uradio? Eto, i voda hoće da se utopiš, viš? To je znak. Ujebem ti, razbio sam sve živo. Vodenca. Jao, majko! Ču da izginem na bandere. Jesi završio ti? Ne. A kaj ga završavaš? Uskoro. Čuje sirenu. A daj, brate, svaki put spadnem dole u vodicu. Vodicu. Kako krene da se nervira i onda kaže vodicu. Pa ne, ali ovo smijaš, dobre, više sam u vod nego vamo, bre. Ja sam tu riba. Ja ti kažem, bolje da su ti dali čamac nego kvar. Ja, majko božja, hoćeš jednom ići pravo 5 metara. Oj, jebem ti, pade jako padobranac. I dobijem padobran. Pa dobra! Da, i nisam ga aktivirao. Evo ja sam ubio čovjek. Neka more. Trči govedo po plaži, ti ćeš meni, jer trčiš tako slobodno, ne može. Tako graciozno. Pa ne, slobodno, onako, lepo, fino, uživa, ne može bre. Ovo ti GTA, ovdje nema uživanja. Pa te, ladno mi juri milicija. Nije milicija, nego te ja pucam raketama, prateći. Ali i milicija je jedna zvezdica. Oj, pa dobro. Vidi kakva pozadina! Ja ovako finiš i ti sam ovako skačeš iznad. I u vodu upade, jadnik. Vidi ga, piroman, jebeš mu sunce. Ćao bre! Ajde, Bogdane, nemoj da biš dano pa. Bogdane. Dobre. Nije dano pa! Ja, nije. Kuku, majko, kakve mape, danas. Danas su baš dobre. Zabola me kičma. Ok ljudi, nadam se da se svidjela ova epizoda GTA 5, ako jeste ostavite like, komentar, subscribe i vidimo se u sljedećem epizodi. Pos! Ćao!